Moja obaveza da poštujem pravila ponašanja. Moja obaveza da namestim krevet. Moja obaveza da pomažem mami oko ruke. Imam obavezu da se kupam. Imam pravo da idem sa drugaricama u park. Imam obaveze da pomognem mami oko bebe. Imam pravo da zagrlim mog brata. Imam obavezu da sredim igračke. Imam obavezu da se obučem. Imam pravo da volim drugare. Imam pravo da volim svoju sestru. Imam ponekad obavezu da kupim mleko. Imam obavezu da radim domaći. Imam obavezu da idem na treninge. Imam pravo da igram košarku, jupi! Imam pravo da se smejem. Ljudi, ovdje. Imam pravo da volim učitelja. Imam obavezu da sredim sobu. Imam pravo da igram fudbal. Imam pravo da slavim rođendan. Imam pravo na hobi. Da pecam s dedom ribe. Imam pravo da se igram. Imam pravo da imam svoje najbolje drugare. Imam obavezu da na vreme dođem u školu. Imam obavezu da u svojom dvorištu skupim lišće. Naš gost, voditelj obrazovne radionice, bio je Miloš Uvalin, đački roditelj, sudija, koji je sa učenicima prvog tri govorio o pravilima i o tome zašto je važno da ona postoje i šta se dešava kada se pravila ponašanja ne poštuju. Takođe, Miloš je razgovarao sa đacima prvacima o dečijim pravima i obavezama. Deco, ne zaboravite da vi imate svoja prava koja vam pripadaju i niko ne može da vam ih oduzme. Imate pravo da se vaša ličnost uvažava, da se uvažava vaše mišljenje. Vi imate jednake šanse za uspeh i sreću. Pravo da se školujete, pravo da svi odrasli rade u vašem najboljem interesu. Ali da biste uživali sva ova prava, morate da poštujete pravila i da ispunjavate svoje obaveze. Pre svega, da ispunjavate svoje obaveze u školi, porodici, kao i da poštujete pravila koja su osmišljena da bi vama bilo bolje i da bi bili bezbedni. Ne zaboravite jedno, prava odgovaraju obavezama i da bismo imali prava, moramo da ispunimo obaveze. A osnovno pravilo je da ne činite drugima ono što ne bi voleli da drugi čine vama. Zato je obaveza nas odraslih da učinimo sve da vi budete dobri ljudi, a vaše je pravo da budete srećni i uživati u detinjstvu. Škola je naš drugi dom. Mi smo velika porodica. Ovde svima treba da bude prijatno i lepo. Da bi bilo tako, moramo da poštujemo pravila lepog ponašanja. Naš tim prvo tri odabrao je nekoliko. Zapisana su i okačena na zidu naše učionice, tako da nas uvek podsete na ono što smo zajedno dogovorili. U školu dolazi na vreme, čist i uredan. Pozdravi učitelje i nastavnike. Pokaži poštovanje zaposlenima u školi. Javi se kada želiš da govoriš. Sačekaj da dobiješ reč. Smirenost i strpljivost su dobri za sve nas. Na času lepo sedi, pažljivo prati i aktivno učestvuj. Bilo bi lepo da pogledom pratiš govornika. Budi tih i pažljiv. Buka svima smeta. U igri poštuj pravila i fair play. Ako pobediš, ne ismevaj vršnjake, a ako izgubiš, ne ljuti se i ne očajavaj. Lepo je da na kraju igre pozdravite jedni drugi. Pokaži lepo vaspitanje. Ne zaboravi na reči hvala, molim, izvoli, izvini.
Konflikte rešavaj razgovorom, nenasilno. Ne ismevaj nikoga. Pomisli kako bi tebi bilo da si na mestu deteta koje ismevaju. Ne radi ono što ne bi voleo da drugi rade tebi. Poštuj pravila da bi svima bilo lepo.